Veliki pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Prave priče jakih žena. Žena sa kojom danas razgovaram je najbolja žena na svetu, bar kada je reč o njenom sportu. Po lopti zaključujete o čemu je reč. Danas govorimo o rukometu, a sa kim drugo nego sa Andreom Lekić. I kao što smo rekli na početku, naša današnja gošća je najbolja rukometašica sveta. Za nas uvek, za neke samo te 2013. ali sa nama danas Andreja Lekić. Dobrodošla. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Hvala tebi što si se odazvala da pričaš o ovoj temi i malo pre smo komentarisale da treba pričati o ovome što glasnije i što više kako bi se malo bar podigla svest o tome na kom je nivou ženski sport u Srbiji. Baš tako, mislim da ovo jeste jedna od redkih prilika da sportistkinje koje su za sebe ostvarile neke onako, da kažemo, velike rezultate, nekako su i merodavne da kažu iz, naravno, svojeg ugla kako mi to vidimo ženski sport u Srbiji. I kako ga ti vidiš? Generalno, kad se osvrne, pogotovo samo na rukomet, jer je to sport iz kojeg ja dolazim, sigurno da se nalazimo u nezavidnoj situaciji i godinama na kraju krajeva rezultati to govore. Da bi reprezentacija imala uspeha, da bi rukomet bio popularan, moramo imati jake, dobre klubove, jaku ligu. Nažalost, Srbija već dugi niz godina nema predstavnika u Evropi, na zavidnom nivou, da ne pričamo o takmičenju Lige šampiona. Ja sam iz Srbije otišla svojih nepunih 20 godina upravo iz tog razloga, tako da jako mi je žao što sa svoju celu internacionalnu karijeru praktično, da kažemo, normalno, logično u inostranstvu ostvarila. Volila bih da sam imala priliku da igram u svojoj zemlji i pred svojim navijačima. Da li misliš da postoji šansa da se u budućnosti negde podigne taj negde nivo na neku višu lestvicu i da možda jednoga dana neka nova Andreja Lekić potekne upravo iz Srbije i da eto igra i tu Ligu šampiona i kasnije da napreduje na dalje staze? Pa mislim da smo upravo iz tog razloga danas tu. Kako bismo pričali, podigli svest ljudi pre svega o ženskom sportu. Izuzetno bih volila i ja sam upravljiv optimista što se toga tiče. Smatram da mi sami sportisti moramo raditi prvo na popularnosti sporta kojim se bavimo i podizati svest što je više moguće, pa kada bi svako krenuo od sebe, verovatno bi odjek onako bio veći. Verujem u bolje dane, pogotovo što ženski sport ne zahteva mnogo finansijskih ulaganja. Znamo svi da nije popularnost ista kao i muškog sporta, ali ne trebamo i da se merimo sa njima na kraju krajeva. Treba da radimo na našem sportu, da on bude što uspešniji, što veći, što popularniji. Uopšte ne vidim nikako takmičenje tu sa muškim sportom, jer mislim da je to zaista gubljenje vremena. Evo jedan primer. Čitala sam neka istraživanja. Normalno je da se fiziologija devojčice i dečaka razlikuje. I masu puta dolazim u situaciju upravo to što si ti rekla, da se upoređujemo sa muškim sportom, da želimo da budemo ravnopravni. Ok, možemo da budemo ravnopravni što se tiče tih liga, da obe napreduju, ali nikada nećemo moći da budemo fizičke jake koliko i oni, ali ni ne treba, zato što mi treba budemo najbolje u našem sportu. U ovom slučaju je to rukomet. Pa upravo, mislim, rukomet i važi za muški sport, u suštini zaista jeste težak je prvenstvo, zato što je grup do te mere, ali s druge strane, jedan izuzetno atraktivan, dinamičan sport koji devojčicama pruža razvoj na mnogim poljima. Kao što sam rekla, ne mislim da prvo to je unapred izgubljena bitka, tako da borba sa muškarcima je zaista nešto čime ne treba da se opterećemo, niti ošto da se bavimo, nego isključivo da razmišljamo samo o nama i da uključimo što veći broj devojčica u sportove, pre svega zbog zdravog razvoja dece. Kako da stanemo onda na put komentarima, moje dete neće biti dovoljno ženstveno ako ide na rukomet, ona će biti razbijačica, ona će voleti da se štipa, udara. Da, to su predrasude, mislim, to su predrasude. Pogledajte danas rukometašice, u ostalom, mogli bi da se složim da je unazad, da kažemo, deceniju, dve, tri rukomet i rukometašice u stvari izgledali su onako, da kažemo, malo krupnije. Rukomet se dosta promenio, izuzetno je brz u odnosu na godine ranije i samo uopšte izgled sportiskinje rukometašice je drugačiji. Mislim da su to neke predrasude koje nemaju ove osnove i mnogo rukometašica je izuzetno ženstveno. Živi primer. E sad, rekla si malo pre da svako treba da pođe od sebe i da negde da svoj doprinos i na osnovu svog imena potpomogne tom nekom razvoju. Ti si to učinila tvojom akademijom. Možda je sada idealna prilika da uporedimo, pošto će sledeće godine biti 10 godina od kako postoje i tvoja akademija, rezultate te 2012. i sada. Koliko se devojčica prijavljuje, da li ih ima više iz godine u godinu i da li to živi u smeru u kom si ti to htela? Upravo ovako, ja sam rukomet akademiju otvorila iz razloga što sam želela da vratim rukomet ono što je on meni dao, a i priliku da svu tu malu dečicu nekako koliko god je moguće za tih 7 dana
uvedemo u svet sporta. Šta to znači? Na svim mogućim poljima, ne samo rukomet, od rada sa psihologom, nutricionista i ljudi stručnog štaba koji okružuju uopšte mene i svu tu dečicu je nešto kako ja u stvari vidim pravilan razvoj sportiste. Rukometna akademija je naravno napredovala, jer upravo dolazimo do 10. čak, da kažemo, godišnjice, i ja sam izuzetno ponosna, mislim da je to nešto što meni rukomet najviše dao. U stvari, ja sam, kao što sam rekao, nepravljiv optimista i radit ću uvek u tom smeru popularizacije ženskog sporta, pogotovo. Iz prostog razloga što sva ta neka pozitivna energija i sve te neke, da kažemo, povratne informacije koje dobijemo od dečice na tim kampovima su nešto nemerljivo. Ta sreća i ta mogućnost uopšte da vidite koliko one zaista napreduju za tih 7 dana i kakvim kontaktima one ostaju zajedno sa nama, naravno na čelu sa mnom, koje sa njima provodim svih 7 dana, je za mene nešto nemerljivo i neprocenjivo. Dečica ima više iz godine u godinu, ono što mi negde pokušavamo je da ne preteramo sa brojem dece na svakom kampu, iz razloga što je to mojih 7 dana odmora u godini i ja toliko mogu da provedem sa njima, tako da imam oko 100 devojčica uglavnom na kampu i mali broj dečaka. Mali broj dečaka, svi se što je mnogo više ima devojčica i što je nekako cijela ta priča bazirana na toj ženskoj strani. Pričali smo malo prije o našoj ligi koja ne postoji. Na klubskom nivou ne gledamo rukomet, u toku su kvalifikacije za evropsko prvenstvo koje će biti u decembru mesecu, ne znamo da se održavaju, a održavaju se mahom u Beogradu. Naše devojke su nedavno savladale Tursku, tako je. Bile su mnogo dobre na terenu, došlo je do smene generacija, ali ljudi ne znaju da se bilo šta dešava. Zašto? Zato što reprezentacija već dugi niz godina nema uspeha. Kada je 2013. godine osvojena ta srebrna medalja u Beogradu, nego rukomet je tada bio u ekspanziji. Upravo kao što sam rekla, da bismo imali jaku reprezentaciju, domaću ligu i sve te, onda te devojčice ne bi napuštale Srbiju sa 17, 18, 19 godina. Nažalost, to se danas tako dešava jer one nemaju gde da stasaju ovde. Nemamo dovoljno jak klub koji bi pružio, da kažemo, dovoljnu motivaciju devojčicama da ostanu u Srbiji, da kažu jednog dana ću igrati Ligu šampiona i negde sebe vidim u tom klubu i da prosto se afirmišem kroz te, da kažemo, ajde, vrhunske uslove, ali nažalost mi to nemamo, iz razloga rukomet popularnost je pala jer svi smo svesni kada reprezentacija ima uspeh, popularnost sporta je velika. Naravno, ključno pitanje su ulaganje. U stvari ulaganje u ženski sport, ulaganje u ženski rukomet, kojih naravno godinama nije bilo ili bilo na niskom nivou i negde je sve to kod nas onako jedan veliki znak pitanja. Opet rukomet ne zahteva velika finansijska ulaganja. Jednostavno, nadam se da ćemo doći do neke situacije nekoga ko bi imao viziju i način kako da rukomet podignemo na viši nivo. Kao što se to desilo tebi sa Makedonijom? Jeste, to je Makedonija bila jedan sjajan primjer čoveka koji je izuzetno bio zaljubljen pre svega u rukomet i koji je u roku od 5 godina oformio jednu neverovatnu ekipu. I provela sam nezaboravne dane jer u Makedoniji je rukomet sport broj 1, to slobodno mogu da kažem, a kada živite u zemlji gde je rukomet sport broj 1 je nešto neobjašnjivo. Onda ste i vi broj 1. Tako je. E sada, postoje uvek lepi komentari, a postoje i oni ružni. Pomenula si tu 2012. i 13. godinu i neretko danas čujemo pa one nisu ništa radile od te 2012. godine, što je možda sa naše strane i malo sebično, jer upravo to ulaganje ne mora da bude ulaganje samo novac, neka bude ulaganje pažnja i onda će to biti na nekom višem nivou. Kako se vi nosite sa tim komentarima uopšte? Ono što ja definitivno vidim kroz nekako moju celu karijeru, imam izuzetne kontakte i okružena sam igračicama koje dolaze iz ozbiljnih rukometnih zemalja. Jedna reč koja u stvari predstavlja, da kažemo, preduslov za uspeh je sistem. Kod nas to nije postojalo godina i jako je teško ukoliko mi kroz određeni, da kažemo, niz godina koje nas čekaju, nemamo određenu viziju kako naša reprezentacija treba da izgleda, kako te rukometašice treba da funkcionišu, kakav je nivo komunikacije sa ljudima koji se nalaze trenutno u rukometu, da li ćemo se posvetiti svakoj i da li ćemo obratiti pažnju na svaku tu individu koja se nalazi u reprezentaciji, da li mi svi zajednički imamo neki cilj i ove stvari i kuda idemo. Znači, mnogo je to jedna komplikovana, onako da kažemo, stvar jer rezultat ne pada sa neba. Mora mnogo da se ulaže da bi konstanta bila u tim rezultatima, onda nam treba i sistem. A da li ti imaš rešenje za taj sistem i da li bi od nas bilo sebično da jednog dana od Andreje Lekić tražimo da bude ta osoba koja će to učiniti? Ja bih voljela zaista da budem neko ko bi pomogao razvoju rukometa i ženskog sporta u zemlji. Ja sebe i vidim kao neko ko će nakon rukometne karijere ostati u sportu i nadam se da ću uz neki, da kažemo, stručan tim ljudi, jer naravno individu je nemoguće samo to da uradi, jel tako? Treba okupiti jedan dobar
tim stručnjaka i krenuti onako baš iz početka, da ne kažem iz minusa. Pomenula si tim, a ko je sve učestvovao u građenju imena Andreja Lekić i u samom građenju tvoje karijere, počeo od tada kada si napustila svoj rodni grad, pa je to sve do dana današnje? Ja slobodno mogu da kažem da sam imala sreću, ja sam odrasla u jednoj onako porodici koja je meni pružila bezuslovnu podršku. Naravno, mnoga deca nemaju tu sreću, pa opet dostignu velike visine. Nije preduslov i nije nužno, ali mogu slobodno da kažem da je moja neka zdrava osnova bila upravo porodica, jer značila mi njihova podrška, nikada nisam imala, da kažemo, neku zabranu ili neku blokadu ili to da su se oni mešali u moj izbor. Dalje, izabrala sam pravi put, mogu da kažem, i opet bih krenula istim. Izabrala sam Sloveniju kao neku prvu destinaciju izvan svoje zemlje i klub koji je opet se vraćao na stare staze uspeha. Dobila sam neograničenu minutažu i zaista mnogo rada je učestvovalo u formiranju mog imena, jer prošla sam po svoju karijeru kroz naravno i uspone, padove i veliki broj povreda, ali nekako ja sam uvek željna uspeha i nekog dokazivanja i mislim da me to upravo vodilo. Kada je bio prvi pad i kako si se podigla i kako generalno da nestanemo kod prve prepreke? Meni je izuzetno bila teška prve godine odlaska od kuće i iz Srpske lige upravo sam otišla da igram Ligu šampiona. Susrela sam se igračicama koje su u tom momentu starije od mene, bile 13-14 godina, i moja prva godina odlaska iz Srpske lige u Ligu šampiona je bila jako velika tranzicija. Nisam se dobro snašla iz prostog razloga što nekako na tom profesionalnom nivou nemate mnogo vremena i ne praštaju se loši dan i traži se isključivo rezultat. Bilo mi jako teško, nisam odigrala dobro tu prvu sezonu, otišla sam kući, bilo je mnogo neprospavanih noći, proplakanih, da kažem slobodno, jer suočavate se negde sa trenutkom da li ste vi još te kadri, da li možete da napravite rezultat. Neko sam rekla sebi, ok, uvek mogu da se vratim kući, to je uvek neka opcija koja postoji da nastavim da igram u Srbiji. Sećam se da između te prve i druge sezone sam shvatila da trud koji moram da uložim mora biti duplo veći od onoga koji me je doveo do Slovenije. Tako sam i provela to leto, da kažem, u jako teškim pripremama i nekako kada uložite to u sebi, prosto verujete da će vam se i vratiti i osjećate se izuzetno spremno i, da kažemo, psihički stabilno. Tako da je to bila izuzetno teška godina koju pamtim kao neku prekretnicu. Da li si osvestila kod sebe zapravo koliko si uspešna? Zato što pomenule smo i to i kako si krenula i taj prvi pad. Ti si u mnogo intervjua rekla da tek kada te neko najavi i kada ispriča šta si ti sve dobila, ti tek tada staneš i zamisliš se, pa čekaj, šta je sve iza mene. Da li si uspela sada vremenom da osvestiš kolika si ti zapravo veličina? Ovo zaista nije niti skromnost, niti neka izjava. Ja u potpunosti, kad ovako razgovaram i kad pričam o ovim stvarima, ja se osjećam privilegovano s jedne strane, jer imam tu neku šansu i priliku da pričam uopšte, znači u moje ime, o uspehu nekog ženskog sporta zbog stvari koje sam ostvarila. Tako da to je negdje gde sam ja srećna i ponosna, jer na osnovu toga ja sam neko ko je merodovan i ko bi mogao da priča o ženskom sportu. I šta je ono što bi najviše voljela da kažeš? Evo, sada izvoli sve što si ikada želela da kažeš, molim te, reci. Pa, u suštini, ne znam, generalno mislim da sam dosta onako otvorena i da nikad nisam nešto skrivala, posebno što tiče svojih misli i direktna prilično, tako da me je to i koštalo negde u nekim situacijama. Ono što bi možda i poručila tim nekim devojčicama koje stasavaju i koji se bore sa nekim stvačicama je ta neka vera u sebe. Da biste izgradili veru u sebe, morate mnogo da radite. I bit će i uspona i padova i sve su to neke normalne stvari, i bit će i povreda i bit će neprospavanih noći, ali moment kada se pobedi ta utakmica, jedna, druga, treća, kada taj polako vidite taj neki uspon, svega je vredno. Apsolutno, i sve bih opet istim putem. Moja mama se uvijek šali, Bože, kad ćeš završiti već jednom tu karijeru, vreme, kaže se, mnogo povrede i svega toga, ali mene motivacija vukla i te neke pune hale. Navijači su nešto što mene neverovatno motiviše i taj neki osjećaj pobede meni prosto znameni sve. Odmah si zagrlila loptu kada si je videla, a htela sam da te pitam, svaki put te to neko pita i zanima nas, da li ćeš ti uopšte završiti karijeru ili ćeš sačekati da se samo pojavi neka viša sila da te spreči i da kaže, e, sada moraš da staneš? Hoću sigurno, rekla sam onog momenta kada ne budem osetila sreću, kada izađem na 40 puta 20, definitivno je vreme da završim karijeru onog momenta kada budem prestala sa igram. Za mene je sport, tačnije rukomet, igra bio i trenutno igra, tako da rukomet je moja bezbedna zona i tu zaista uživam. Većina sportista kaže da je zapravo za njih to igra i ljubav. Možda je u tome i ključ? Apsolutno je. Uvijek se kaže, mislim, uvijek kada slušate sve moguće ture, svi će vam reći radite ono što volite. Ja radim ono što volim i izuzetno sam zahvalna o tome.
Mi smo zahvalni što ti postojiš i što činiš sve ovo za naš sport i što, eto, imaš hrabrosti uopšte da govoriš o bilo čemu. Slušala sam masu puta tvoje intervjue i sada kada je bila ona situacija sa Hrvaticama na prethodnom prvenstvu, zaista imaš šta da kažeš i pametno je i volimo da te slušamo i hvala ti na tome. Hvala vam, uopšte što otvorate prostor sportiskinjama da mogu da kažu svoje mišljenje, jer mislim da nam to samo svima doprinosi nekim većim i boljim rezultatima. Sada je došlo vreme da se poigramo i sa tom loptom, zamolit ću te da potpišeš i ta lopta će završiti u rukama nekog od naših gledalaca. Još uvek ne znamo kod koga, još uvek ne znamo na koji način, ali kako biste saznali, pratite naše društvene mreže, a do tada će ova lopta biti kod mene i ja ću sa ponosom svima pokazivati. Hvala od srca, zaista. E, sada za kraj bismo trebali da se fotografišemo.